Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom posle duže vremena, možda posle nekih nedelju dana. Pre nego što krenem na ovaj video, prvo da vam čestitam Božić svi koji ste slavili. Neću da dužim sa čestitkom, pisala sam je već nekako što se tiče toga, mnogo sam otvorenija u pisanju nego u pričanju kad šaljem svoje želje. Tako da imate one moje objave koje su služile da čestitaju svima. Ovaj video, iskreno, onako krenula sam da snimim bez ikakve neke pripreme, jednostavno se nametnuo, tako da kao i svaki. Pa ćemo videti gde će to odvesti. Hoću da pričam malo o nekim stvarima koje će vam pomoći da možda podignete sami sebi vibraciju ili da verujete malo više u sebe, da povratite samopouzdanje, da popravite sebi dan ili da se osjećate prosto bolje u svojoj koži, jer desile su se neke stvari koje mislim da su jako bitne i ne bi trebale da se zanemaruju uopšte kada pričamo o samom tom podizanju vibracije čuvene ili kada pokušamo uopšte da se povratimo u to neko stanje gde se dobro osjećamo u svojoj koži. Tako da ću ja krenuti od nekih stvari za koje mislim da su bitne, to jest od tri stvari za koje mislim da su bitne da ih radite svaki dan da bi se osjećali bolje, jer to je nešto što mene navodi da se osjećam mnogo bolje u svojoj koži i da na neki način automatski imam bar nešto što će me navesti da podignem tu svoju vibraciju ili bar nešto što će uticati malo da se ona promeni na bolje. Tako da prvo ću krenuti od one stavke koja je po meni najbitnija. Po meni najbitnija. Prva stavka je davanje. Koliko god da vam je muka i koliko god da ste siti od te priče davanja, mislim da je ekstremno bitna da bi vi promenili svoju vibraciju. Moj neki osjećaj i neko moje mišljenje vezano za to je onako baš duboko. Meni davanje ne znači samo da nekome date novac, već na neki način da date svoju žrtvu da bi nekome bilo bolje. Ne da se odreknete potpuno svog života ili da se odreknete svega što volite da bi nekome bilo bolje, ali potruditi se barem jednom dnevno da uradite nešto što će nekome život poboljšati. Koliko god vam, opet kao što sam rekla, koliko god vam deluje glupo, koliko god vam deluje sumanuto i koliko god vam deluje bezazleno, to jako puno utiče na vaše mišljenje o samom sebi. Vi ćete se osjećati mnogo bolje kada nekome nešto date, kada nahranite psa na ulici, kada možda udomite psa, kada pomognete nekome, nekim gestom, knjigom, savetom, zagrljajem, količinom novca, možda hranom koju ćete dati nekome za Božić, za Novu godinu, svaki dan. Nebitno je. Bitno je da se nešto radi, da date neko parče garderobe, komad garderobe neke koju ne nosite, jaknu svoju koju ne nosite. Znači, bilo šta što vi mislite da će nekoga usrećiti, da nekome počistite možda dvorište ko ne može sam, da iznenadite nekoga na takav način, da nekome ostavite poklon ispred vrata, a da taj nema pojma i da nikad ne sazna komu je ostavio to. Da prosto počnete malo više da osluškujete kako diše svet oko vas. Da ne osluškujete samo sebe, jer poenta je da način na koji mi doživimo ono što se dešava oko nas i način na koji slušamo potrebe naše okoline, bez obzira da li su to potrebe osobe, životinje, prirode, kada slušamo takve stvari, tek onda ćemo naučiti da poštujemo sebe, da slušamo sebe i da svoj život unapređujemo. Tako da osjećanja vezana za sam čin davanja i služenja nekome ili nečemu ne mogu da se uporede ni sa čim kada je u pitanju dizanje vibracije ili kada je u pitanju podizanje tog nekog samopouzdanja. Tako da je to ono što vam preporučujem na prvom mestu, da svaki dan postoji bar jedna stavka koju ćete iskoristiti da nekome nešto date i da na neki način nekome pomognete.
Pa se nadam da će vam to pomoći. Druga stavka za koju ja mislim da je bitna, ja sam zapisala ovde, pa sad gledam koji bi redosled bio potreban da se uradi. Na prvom mestu je bilo to davanje nekome, na drugom mestu mislim po sebi da bi bilo idealno da se samo jednostavno potrudite da sami sebi u ogledalu izgledate prihvatljivo. Da se sredite. Bez obzira da li ste muško, da li ste žensko. Imala sam sad jednu situaciju koja se desila u jednom marketu gde sam primetila osobu koja se nikada ne sređuje, koja je uvek u raspoloženju, neću da se izrazim kakvom, koja retko kad zna da vas dočeka sa osmehom i sad tu osobu nisam prepoznala. Ispostavilo se da je ta osoba samo sredila svoju frizuru i malo sredila lice. I iskreno, kada sam videla to, ja sam samo videla sebe i posebno što videla sam kako se ta osoba sredila. Ali poenta je u tome što ta osoba se nije samo sredila i da vi vidite sad kao je promenjena frizura ili promenjeno lice ili šminka. Poenta je što se promenilo potpuno ponašanje te osobe u tom trenutku. Zato što i ona ili on znaju da su uradili nešto dobro za sebe. Znaju da su uradili nešto sa čime se i oni osjećaju dobro. I automatski kada vi uradite nešto fizički na sebi, što vas čini da se vi osjećate dobro i drugi će se osjećati dobro pored vas. Drugi će imati potrebu sa vama da se našale, drugi će imati potrebu sa vama da vode određeni razgovor, kao što se sa nama desilo sad, zato što to je osoba na koju ja nisam navikla da bude u takvom izdanju. I prvi put kada je ona sebi na neki način dala oduška da se prikaže malo bolje, ona i sama zna da se i ona osjeća bolje, kada izgleda bolje, kada sama sebe pogleda u ogledalu, osjeća se bolje. Nemojte da zanemarujete to kao jedan korak koji vas navodi i koji vam podiže vibraciju, koji vam podiže raspoloženje i koji vam daje taj osjećaj samopouzdanja i vere u sebe. Vi samim tim kada verujete u sebe, vi se osjećate jače, osjećate se sposobnije, osjećate se sigurnije i drugi ljudi to osjećaju. Drugi ljudi to osjećaju, drugi ljudi će vam prilaziti baš iz tog razloga. I slični ljudi će vam prilaziti baš iz tog razloga, ne zato što vi izgledate bolje, nego zato što vaša svesnost da ste vi uradili nešto bolje za sebe vas čini da se osjećate bolje u vezi sebe i to je razlog zašto i ceo dan može da vam deluje da protiče bolje nego ostali. Tako da obratite pažnju i na to. E sad sledeća stvar, zašto sam stavila ovu stvar na poslednje mesto? Zato što vi ćete mnogo bolje odraditi određene stvari koje su vam bitne, opet ako ste prvo uradili ove dve. Znači, ako ste prvo nekome pomogli ili nečemu pomogli ili nekome olakšali, pa onda se potrudili da pomognete sebi da se osjećate bolje sa sopstvenom pojavom, sa mnogo više entuzijazma ćete moći da uradite nešto i što se tiče vaših snova. I sa mnogo više vere ćete krenuti u ostvarenje vaših snova. I zato je treći korak da uradite jednu stvar koju odlažete, bez obzira da li je ona vezana za neki vaš ekstremno veliki san ili je vezana za neke obaveze koje su vama predstavljale ogroman teret. Uglavnom, nam male stvari predstavljaju ogroman teret. Da li je to odlazak na vreme u banku da platite ratu za kredit ili nešto, da li je to odlazak kod zubara, da li je to poziv neki koji odugovlačite da obavite, da li je to poslovna ponuda koju hoćete da pošaljete, da li je to možda želja da podelite sa nekim vašu ideju koja može da vas dovede do uspeha, da li je to možda ponuda nekom vašem prijatelju da pokrenete zajednički neki posao, bez obzira šta je to. Ako to jeste nešto što se uklapa
u ostvarenje vašeg sna i u skidanje nekog tereta koji je nepotreban, to uradite nakon ove dve stvari. Znači, prvo uradite nešto za nekoga, pa onda uradite nešto za sebe da se još bolje osjećate u svojoj koži, pa onda uradite nešto za svoje snove. Sad, ako me pitate kakve veze sa snovima ima odlazak kod zubara, ima to što ćete skinuti sebi neki teret sa leđa koji vučete jako dugo i mnogo lakše ćete funkcionisati ako znate, odradila sam jednu stvar koju odlažem ko zna koliko. Tako da, iskreno, ja mislim da je to ekstremno bitno da bi uopšte se osjećali dobro na kraju dana, da bi promenili tu neku vašu vibraciju, da bi počeli da verujete ponovo u sebe, da bi počeli da gajite malo više tog samopouzdanja nego sumnji, da bi uklonili sve sumnje, da bi uklonili neke strahove, da uprkos strahovima se suprotstavimo onoj svakodnevnici koju smo vodili do tada. I ako vam je nešto potrebno da uvrstite kao neku svoju naviku, i ako vam je potrebno da promenite nešto sa tim nekim koracima koji deluju malo, a zapravo su ogromni, ako to saberete na mesečnom nivou, vi ćete imati 30 ili 31 ili kako god, 30 dobrih dela koje ste uradili za nekoga. Promenit ćete možda živote 30 osoba. Možda ćete nekoga inspirisati, 30 ljudi ćete možda inspirisati da se malo više sređuju i da obrate pažnju na ono kako izgledaju. Možda ćete dobiti 30 ponuda baš iz toga za neki posao, za neko unapređenje. Možda ćete uspeti da skinete 30 obaveza sa svojih leđa za koje ste mislili da vam je ogroman teret. Tako da, koliko god vama deluje da radite nešto sitno, jako puno utiče na naše trenutno stanje, to kako nas vide drugi ljudi, kako nas doživljavaju, a još ako nas vide zadovoljne, dok dajemo nekome nešto, oni će poželeti da daju nekome nešto. Još ako nas vide da savršeno sređeni klečimo na ulici i hranimo nečijeg psa, kao što sam i ja uradila skoro, oni će poželeti da urade to isto. Čak i ako nas, ne znam, neko vidi da, ko zna posle koliko godina smo završili nešto što smo svima pričali da ćemo završiti, pa su svi prestali da veruju u nas zato što nikad nismo obavili i onda se desi da u mesec dana obavimo mnogo više nego što su oni mislili da ćemo ikada u životu obaviti. Vi niste svesni koliko to utiče na druge ljude, koliko utiče na druge, a tek koliko utiče na vas. Tako da predlažem vam da svaki dan na prvom mestu pomognete nekome, učinite neko dobro delo, olakšate nekome život, nekog, nečija usta nahranite, bez obzira čija su, da se ponudite da pomognete nekome bez obzira da li vam je neku pomoć tražio. Druga stvar, da se sredite, osjećat ćete se mnogo bolje u svojoj koži, bez obzira šta za vas znači srediti se. Za nekoga znači srediti se čak i okupati se. Potrudite se da se namirišete, da se okupate, osjećat ćete se bolje u svojoj koži, koliko god vama to deluje glupo i odvratno. Nije glupo i odvratno. Drugi ljudi će primetiti to, vi ćete imati mnogo bolji dan. Potrudite se da svaki dan uradite nešto i u vezi svog izgleda, u vezi svoje prezentacije onoga kako se osjećate iznutra. Jer uvek ono što osjećamo iznutra ispoljava se. I uvek se pokazuje iz polja. Bez obzira na koji način vi mislite da bi trebali da promenite nešto, onako kako vi mislite, tako to i uradite. I na trećem mestu svaki dan uradite nešto što vi odlažete. Znači, uradite jednu stvar koju odlažete, uradite jednu stvar koja će vas približiti vašim ciljevima. Iako to ne deluje mnogo na dnevnom nivou, to vam je sasvim dovoljno da steknete tri navike koje mogu da vam promene život.
Tako da, eto, nadam se da će vam pomoći ovaj video. Nisam dugo snimala i malo sam i pogubljena pošto nisam snimala dugo, tako da, eto, uživajte u vašem danu, isprobajte ove stvari, probajte da radite nešto konkretno, nije sve u metodama, probajte konkretne stvari da radite. Živimo u fizičkom svetu, neophodan nam je fizički dokaz našeg postojanja i fizički dokaz neke naše vrednosti, a ove tri stvari upravo jesu nešto što će biti taj fizički dokaz da nešto pametno, zdravo i produktivno radite na dnevnom nivou. Ove tri stvari su potpuno dovoljne da vi započnete neki vaš put ili da ga osvežite ako ste negde zastali. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite. Uskoro će biti neki live na Facebooku ili na Instagramu, to ćemo već videti. I to je to, komentarišite, dajte predloge za nova videa i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!